arhitektu, kome univerzitetu, onda postoji. Mimo svakog protokola, a pošto imamo ovako dobar hor, mi smo i zamolili da nam otvore u početku još nešto, pre nego što krenemo sa našim radnim, pa će, evo, Dragana, izvolite. Zoran Popović.
Sava Ižnuća, ako se sećate. I Osto Ižnuća, tako. Radmila Stojić. Profesor Milić Stojić. Šta mu je prezime zbog Radmire Stojić. Stanoje Bikulac. Baja Bikulac. Dobrilo Tošić. Pusnija Kurtović. I Dušan Drajić. I na kraju Milan Savić, mislim, ceo je sasvim na kraju šta da radim. Još jednog Milana Savića koja je naša generacija, ali smo ih razlikovali po srednjem slovu. Ovo je bio Milan D. Savić, a ovo je bio Milan S. Savić. D i S smo mi povezivala se nekim fizičkim karakteristikama, tako da nije bilo zabune. Ko je D, ko je S. Svi oni profesori koji nisu mogli da dođu, a pozvali smo ih dobar broj, našli smo ih skoro sve, su vas puno pozdravili, pozdravili su i vas kao generaciju, pamte nas mnogi, čak neki znaju gde je ko sedeo, da ne kolokam i tako dalje. I pozdrav takođe i kolege s kojima niste imali prilike da se vide, ali mnogi od profesora, nažalost, a i od nas, više nisu među živima. Tako da vas sada molim da minutom ćutanja odamo poštu onima koji su predloženi. Slava im. Ja bih sad zamolio našeg dekana da nam se obrati. Poštovana generacijo iz 66. godine, koleginice i kolege, moji bivši profesori, ja bih teo prvo svima da se zahvalim što ste se okupili ovde na ovoj svečanosti dodeljivanja Zlatnog indeksa. Ja sam u vašu generaciju gledao kao srednjoškolac koji treba da se upiše na ETF, sa strahom da ću ikad moći da se upišem, kakav je taj naš fakultet bio, pa sa strahom da ću moći da završim, a to je sve bilo pojačano time što mi je brat od tetke, Ljubomir Mladenović Ljuša, u stvari bio neko ko je studirao, on je, ja mislim, godinu dana stariji bio od vas, nažalost pokojni. I divio sam se onima koji su uspeli da upišu fakultet, koji su uspeli da privedu to kraju, tamo ste vi privodili kraj fakultet i vi ste već završili kada sam ja konkurisao za prijemni ispit. Evo danas imam čast da budem na ovom mestu dekana i da dočekam jednu slavnu generaciju koja je zaista uradila jako. To koliko je vaša generacija uradila, to je zaista onako zastrašujuće po veličini. Lepo je da se ovako okupite, družite, a ja bih samo izneo neke podatke
prosto da vidite koliko je fakultet na neki način bio još mnogo strožiji nego što je danas i koliko je u stvari nekih uspešnih ljudi izašlo odavde i verovatno odgajalo uspešnu decu, uspešne unuke i uživajte u svoje starosti. Dakle, postoji izreka da neki stare kao cipele, a neki kao katedrale. Starite kao katedrale. Dakle, što se tiče nekih podataka, ja ću navesti prvo podatke iz 1966. oko prijemnog ispita. Dakle, tada su oni koji su sastavili prijemni ispit bili još čudniji nego što su ovi danas. Dakle, prijemni ispit je tada položilo svega 4 studenta. Dakle, po onome što je formalno bilo, naravno, primljeno je 300 od, ja mislim, 1300 u vašoj generaciji da je konkurisao. Dakle, broj 1 je bio moj kolega koji je radio sa mnom, dr. Jerome Polajner. Dakle, mi smo se rađivali dugo godina. Zatim, ustani ga, ne, koji je sada profesor u Northern British Columbia Univerzitetu u Americi, u računarstvu. Zatim, u, šta sam rekao, pa dobro, na američkom kontinentu sam mislim, naravno, Kanadu. Zatim, dr. Sloboda Ćuk je bio broj 2 na prijemnom ispitu. Dakle, Sloboda Ćuk je bio profesor dugo godina na Caltechu, a još je mnogo poznatiji kao direktor kompanije Tesla koji, kao neko koji je bio povu DC-DC konvertorima, koliko se ja sećam, u svoje vreme. Ja sam imao priliku samo sada da ga upoznam, a čuo sam mnogo priča o njemu. Treća osoba je koleginica Jadranka Rizonko, tehnik. Dakle, Technical Training Office Atomic Energy of Canada Limited, tu sada u penziji. I na kraju Bogdan Radeka, ovde piše da nema podataka, bit će ovde, pa bi zamolio da kažem. Dobro, hvala. Dakle, u toj vašoj generaciji bilo je 326 redovnih studenta. Tada je bilo nešto malo više od 40 devojaka. Danas je otprilike odnos 50-50, dakle, promenilo se. Devojaka otprilike ima koliko i muškaraca na studijama. To je ovako velika promena u odnosu na te generacije. Na energetskom odseku je bilo upisano 116. Na NO odseku, to je valjda nuklearno, a ne znam šta je ono, a nuklearni odsek, znači ovo je bilo od odseka, dobro. Možda se to posle zvalo tehnička fizika kad sam ja studirao. Tu je bilo upisano 60, diplomiralo je 32, a na energetskom je 54 diplomiralo. I TO, dakle, diplomiralo je 82 studenta, a bilo upisano 150 studenta. Dakle, prosječan prolazak za fakultet je bio 50%. Mi smo taj prosječan prolazak promenili, sada je otprilike 70%. Prosto, društvene prilike traže da ne smemo da budemo toliko strogi i još uvek postoje primedbe da i tih 70% su više malo. Bilo je i vanrednih studenta puno, ali je diplomiralo svega 18. Dakle, prosto fakultet je bio jako strog. Ono što je interesantno, to je da je posle 4 godine studija, 1970. u roku diplomiralo svega 5 studenta. Dakle, dr. Slobodan Ćuk, dr. Slobodan Jovičić,
Dr. Ivica Kostić, koji je redovan profesor na ETF-u u Podgorici, kolega Jovičić, pošto nisam spominjao, on je radio i kod nas na ETF-u, a radio je i u ministarstvu, odnosno radio je u institutu i bio naučni savjetnik. Zatim Blagica Petrović, koliko sam razumeo, ona se nije pojavila ovde. I nemamo podatke. I jedne kolane. Dakle, to je bila ekipa koja je uspela da završi u tom rekordnom roku. I ono što je interesantno, dakle, otprilike 25 doktora nauke iz vaše generacije, 50 magistara, i ja ću samo da ih pročitam jedan put da vas ne zadržavam suviše. Dakle, mnogi su bili uspešni u kompanijama, u institutima, u inostranstvu, u zemlji. Čuli ste već jedan deo profesora, ja ću sad redom da pročitam. Dakle, dr. Milan Belogrlić, koautor više patenata u USA i visoki menadžer u Southern California Edison. Dakle, Slobodan Ćuk, već ste čuli. Dakle, Milan Savić, redovni profesor ETF u Beogradu. Dr. Branka Babić, viši naučni saradnik Instituta nuklearnog nauka u Vinči. Dr. Jovan Nelazar, jedan od organizatora. Zatim, profesor Vitomir Milanović, profesor emeritus ETF-a u penziji. Dakle, pozdravim kolegu Milanovića, pošto ga nisam pozdravio danas pre ovog sastanka. Zatim, Ljiljana Milinković, zato bi Ljiljana Milinković, nemam informacija gde je radila u Vinči. Zatim, dr. Zlatibor, u ovom spisku ja nemam. Dakle, Zlatibor Kanipulić, redovni profesor VŠR, verovatno Viša škola za elektrotehniku i računarstvo u Beogradu. Zatim, dr. Jerry Polajner, njega sam već spomenuo, on je u profesor univerziteta u Novom British Columbia. Zatim, dr. Desanka Polajner. A, tu si, nisam te vidio. Dakle, koja je profesor na Univerzitetu Northern British Columbia. Zatim dr. Vladimir Pejčev, redovni profesor prirodno-matematičkog fakulteta u Kragujevcu. Dr. Dragan Radojević, viši naučni saradnik Instituta Mihajlo Pupin. Dr. Ljubiša Zeković, profesor na Fizičkom fakultetu u Beogradu. Dr. Miloš Burić, dugogodišnji rukovodac istraživanja i razvoja u američkoj industriji čipova. Dr. Aksen Gegrnarov, on je u Makedoniji penzionisani profesor i akademik, koliko ja znam. Dr. Nada Jeftić, Bloomsburg University, Pennsylvania, USA. Zatim dr. Slobodan Jovičić, o njemu smo već rekli. Dr. Nikola Klen, koji je bio na građevinskom fakultetu profesor i, nažalost, preminuo. Zatim dr. Ivica Kostić, već sam spomenuo njega. Zatim dr. Gordana Mandić, viši naučni saradnik Instituta Mihajlo Pupin u penziji. Dr. Vojino Klovčija, evo ga sedi na kraju, dakle, profesor emeritus Univerzitet u Kalifornija i rukovodilac istraživačkih timova, konsultant i autor više patenata u Sjedinjenim Državama, doskorašnji predsednik IEEE Circuits and Systems sekcije i Life Fellow IEEE-a i predsednik i tehnički rukovodilac Silicon Analytics Corporation i osnivač nekoliko kompanija u Silikonskoj dolini. Dr. Predrag Petrović, viši naučni saradnik Instituta IRIT, vidio sam prešao, ali sad ne vidim da je. Evo, gore. Dakle, dr. Joca Stefanović i, nemam podatke dodate, i još niz vas za koje nisam imao podatke. Dakle, jedna sjajna, slavna generacija. Ja bih htio da vam zahvalim za sve što ste uradili u svojoj profesionalnoj karijeri i da vam zahvalim što ste došli na ovaj fakultet, na ovo slavno mesto koje u stvari nije ni toliko, nije svesno koliko vredi i koliko u stvari smo mi jedna elitna institucija u ovoj Srbiji, možda jedna svetla tačka koja može Srbiji da pokrije. Htio bih da vam zahvalim, ne bih vas više zadržavao, možda sam i malo previše govorio, hvala vam još jednom. Ja nisam najbolje razumeo ono što je pričao o starosti i starenju, to će razmišljati sa njim kasnije. Pored
članova radnog predstavnika koje sam već predstavio, u organizacijom odboru su bili još Slobodan Ćuk, o tome ste već čuli, Vlajko Pančuški i Milan S. Savić. Mi smo imali relativno lagan posao zbog toga što su neki naše kolege finansijski jako pomogli ovaj skup. Tako da mi smo morali da brinemo ako nešto organizujemo, da li ćemo moći to da platimo. Tu se čak i pojavio neki višak para i ja bih sad zamolio Vojna da on preuzme reč i da malo ispriča o tim nekim idejama koje smo imali. Hvala i oca. Mogu reći trenutno počinom se da ovaj hor me stvarno, ja mislim da je to bila super ideja što smo ih pozvali. Dakle, i oca je pomenuo da smo skupili neki novac, znači po onom starom principu, kad smo išli preko u domovinu, pa bi onda svako istreso džepa da imamo koliko imamo, delimo za flašu vina ili sitnog soda ili možda malo više. A onda smo istresli tako te naše uspešne ove koje ste videli ovde, koje su pohvaljeni, i ostalo je viška para. Onda počeli smo da razgovaramo o tim nekim idejama što da se radi i što da radimo sa tim i došli smo, moj predlog je bio da napravimo fond generacije 66. Da jednostavno investiramo u, ne samo da, nego da nastavimo u stvari sa tim skupljanjem, što je Joca predložio, znači da svaki zlatan indeks koji dolazi sledeće godine ulaže u taj fond, kako bi taj fond živeo duže nego što ćemo mi, naravno, i da investiramo u ono što je, ja mislim, najznačajnije da se investira, to su mladi ljudi. Tako da ćemo nastaviti sa prikupljanjem novca u fond i naša je zamisao da pošljemo jednu ili dve stipendije, zavisi koliko bude, ja se nadam i više, za naše talentovane mlade ljude, posebno one kojima bi ta pomoć značila dosta da završe fakultet i da na neki način njima pomognemo, a na neki način opet i da ostavimo neki trag, da ne bude baš da smo se skupili, proslavili, razišli, pojeli, popili i da ništa za toga nije ostalo. Tako da je to ideja koju ćemo da nastavimo. Možete kontaktirati Jovicu Elezara, možete Slobu Jovičića, možete mene, a taj fond će voditi, znači onaj koji najduže bude živio od nas, on će da nastavi taj fond da vodi. Dalje, u programu, ja hteo sam isto da kažem par reći da u smislu fakulteta, dekan je već govorio o prijemnom ispitu, znači u našoj četvorci, ja sam veoma sretan da ih sve vidim ovde, jednog od najsposobnijih ljudi u generaciji Slobodana Ćuka i najpametnijih ljudi u generaciji Ernea Polajnera, njih dvojica su rivali, pa evo ovdje tako da pozdravljam jednog izgleda. Da ću ti reći. A da ne zaboravimo našu lepu Jadranku Krizoniko, ponos ne samo Beograd nego i Zemuna i našeg kolegu Radeku koji je stvarno odužio svoj vek ovde u elektronskoj industriji. Ja neobično poštujem, tu je moj brat radio koji je nedavno preminuo, zato sam ja ovde. Dalje bih hteo da zamolim profesore koji su prisutni, ako bih neko od njih hteo da pozdravi skup, naravno morao bih da ih upozorim, ipak imamo jedno vremensko ograničenje, prema tome da to ne bude držanje časova, to smo pre 50 godina. Mi smo stojali na 40-50 minuta smo
ih redovno slušali 4-5 godina. Znači, od profesora koji bi želeli da nešto kažu. Jel ja imam taj spisak još? Ima spisak prostora. Aha, dobro. Ja mislim onda počeo bi naravno sa Slobodanom Čukom koji se već javio za reč. Profesor, pa hoće prvo profesor ili ne? Dobro. Počet ćemo, ako neko želi da se obrati, profesor Edo Stojić. Ajde. Mi vas uvijek volimo da vas slušamo. Volili smo da vas slušamo i da ste bili profesor, pa recite nešto. Ako ništa nam bar da postavite su. Mogu vam reći sa našeg tačka, kolega Čuk će to potvrditi, da naš fakultet uživa i ima jedan vrlo visok rang u svijetu. Meni je trebalo možda skoro 25 godina, ako ne 40 godina, da shvatim otprilike kako se to poredi. To su to drugčija poređenja. Po brojevima naš univerzitet je rasprostranjen po celom gradu, to nisu kampusi itd. po broju nastavnika. I onda sam shvatio na moje iznenađenje da smo mi u rangu MIT-a i Berkeleya. I nemojte to da vas iznenadi, kolega Čuk će to da potvrdi. Sami smo već o tome govorili.
mi imamo jedno izvanredno, poneli smo da jedno izvanredno znanje u svet i dekan je govorio o prijemnom ispitu, ja sam to pomenuo, a nadam se da će potvrditi moje kolege. Ja mislim da diplomci MIT-a i Berklija, to govorim s ovog mesta odgovorno, ne bi položili taj prijemni ispit koji su nama Mitrinović i ostali skuvali, od kojih je samo četiri položio, a mi smo ostali zinuli. Ja sam bio neko prvak fizike i na republičkim takmičenjima i kad sam pogledao tu rang listu i gde se ja nalazim, onda se mi ostalo ceo moj život da se dokazuje. A to je isto i kod kolege Ćuka, prosto je jer ne bio prvi. Još uvek, on ne može biti u penziju, on još nije završio. Hvala za Ćukove komentar, to je taj početak, ja to znam. To je lička sol. Profesore, Bingulac, da li biste vi želi nešto prekrasno? Samo ćete, sve što luta i zemljamo se na to nešto. Pa dobro, ja bih. Dozvolit ćemo i 50. Profesore Tošiću. Ja sam u profesora Tošića pavio isto. Zlatni indeks. Onda govori dekana tadašnjeg, ne ovoga sadašnjeg, i isto tako i članova organizacije. Bili su dosta dugi, onda su prozvali mene da ja govorim. Ja sam rekao, moj govor će biti 5 sekundi. Vreme počinje sad. Kako je brzo prošlo. Naravno, to ne kaže vama, to sam rekao ovoj generaciji, ne vas. Vidite, pošto zaista ne pripremam govore, a da kažem kolega Stojić, uvijek se mi šalimo, mi smo zemljaci iz Užica, kaže, uvijek je on spreman, on je iz popovske familije, da drži govor, što je tačno. Vidite, tako da, pošto nisam spremao govor, moram nešto, samo nekoliko stvari da kažem. Vezane, naravno, za vašu generaciju. Najprije, taj prijemni ispit položilo je 5 kandidata. Ne 4. Da, da. Jel znate ko je peti? Sad ću da vam kažem. Peti sam ja. Zašto? U stvari, ova moja, da kažem, ne govor, nego govorancija, ima jedan, kako da vam kažem, naslov, nekad i sad. Kako je bilo nekad? Pred vaš prijemni ispit, koji je bio septembra meseca, dakle, tada se nije dozvolilo da omladina polaže krajem juna, pa odmara se jul čitav, pa avgust, pa septembar, pa ubi Bože. To je ogroman gubitak za neku generaciju, je morala sprema prijemni ispit i prve toga 4 polaže. I sada, pre prijemnog ispita, jednoga dana, profesor Mitrinović kaže, Tošiću, spremi se da dođeš kod mene, jer možda mogu, dođe sutra u 5 sati. Kažem, u redu, profesore. Ujutru u 4 ja ustajem. Tako je bilo. I dolazim kod njega 5 minuta ranije, čekam pred vratima, zvonim, tačno u 5, on se malo iznenadi, kaže, šta je, on je ustajao jako rano. Vidi, kaže, Tošiću, imam prijemni ispit, spremio sam zadatke, ti ćeš da sedneš i da položiš sada. Pa ste, tako se radilo. I sad me uveo u sobu i rekao, sedi, dobro prepisivanja, nema tu nikakvog ili nešto, da nema šta.
Dakle, po tome je on cenio da li je prijemni lak ili nije. Ja mogu da kažem, ne mogu da se setim, stvarno bilo bi neko samohvalisanje, da sam uspeo sve da rešim, nije važno, ali dao mi je dva sata, rešio sam dosta, on je rekao, položio si u redu. Sećam se dobro, još sad ostalo mi u pamćenju, iznenadio je kandidate za, recimo, jednim zadatkom, kaže ovako, rešiti sistem ABC jednako nuli i druga jednačina BCD jednako nuli. I sad oni su svi rekli, kako su ABC i D jednaki nuli, svi njih, osim ovih koji su položili, svi nisu to uradili. Pa da još bude gore, rešiti sistem nejednačina ABC veće od nule, a BCD manje od nule. Svi su se iznenadili, bili su ovako zadaci koji nisu bili tipski. Tako da je on zajedno sa profesorom Mihajlovićem uz neke korekcije, sećam se dobro da me pitao šta misliš ti o ovom, rekao on je veoma težak zato što je dat u dva dela, koliko se ja sećam, bilo je 14, 13, 14 ili 15 zadataka, to je bilo strašno, ali tako je bilo nekada. Ko što kažem nekad i sad, ja nisam dao svoje koordinate, ja sada za nedelju dana, tačno za nedelju dana, u subotu iduću, slavim 65 godina mature. Što znači, u odnosu na vas sam 15 godina, što bi rekli, šiftova. Što se tiče te mladosti i starosti, da li se osjećate staro ili mlado, mogu samo da kažem ovo, osjećam se dobro. Ja sam upisao elektrofakultet 51. godine. 52. je došao profesor Mitrinović, koji je 1908. godište imao je 42 godine. I sad on nas iznenadio, vama je sigurno predavao nešto i šta ja znam, mada je on one matematičke metode nama mlađima prepustio. I mi smo bili iznenađeni šta je, sećam se, došao sam kući, ko ti predaje matematiku? Neki čiča star, da Bog sad ima 44 godine. Pa ja sada imam plus 40. Tako da uvek se čovek osjeća na neki način, ajde, malo, nismo baš toliko stari. Što se tiče toga, što je profesor Mitrinović zvao mene u 5 sati, on je na taj način hteo da isproba svoje asistente, da vidi može li da bilo ko je dobar. To sad ja sam doživeo da moje asistente izvlačim iz kreveta. Tako je vreme. Drugo što sam hteo da kažem, vrlo kratko. Vi ste znali profesora Četkovića Simona. On je čovek koji je doživeo punih 100 godina, uzeo je 100 godinu, on je rođen 1912. 2012. je umro novembra meseca, zato što je uzeo je, dakle, 100 godinu. Kad je odlazio u penziju, da, on je ostavio tri svoje plate, što ne znam kako se to zove, što je dobio, da se je osnovao neki fond i da se nagradi najbolji student prve dve godine studija. Na nesreću ja sam bio predsednik te komisije koja određuje to. Jednom prilikom na dan fakulteta bio je prisutan ministar prosvete, jedan koji nije živ još negde, 80 i ne znam koje godine. On je počeo da govori kako je elektrofakultet sjajan, kako je to čudo od kuće, to je otprilike kao što se sad priča ovde za ovim mikrofonom. I onda ja sam se skoro naljutio, kao daj dosta toga. I kad sam dao uvodnu reč, rekao sam ova nagrada se daje za to i za to. Molim vas, rekao ste, zašto su naši studenti tako dobri? Zašto izađe dobri stručnjaci? Rekao, zato što mi, profesori ovog fakulteta, za dve godine ne uspemo da ih pokvarimo.
odjednom je nastao krajac, šta je ovaj budeo, dekan kaže, ti bud, krvno priđe. U stvari šta je? Ima to istine. Molim vas, ovaj fakultet je dobar, zaista. I ovo što kažu u svetu, možda se sa MIT-om, šta je nam da se upoređuje. Zato što na njega ipak dolaze najbolji kadrovi iz ove Srbije. Dakle, Srbija je jedan, što bi rekao neki profesor Nedeljković, voćnjak, koji svake godine rodi izvesan broj talentovanih, od kojih najveći broj dolazi na elektrotehnički fakultet. Tako da, zaista ti koji dođu, postaju i dobri studenti. Sad možda neko kad čeka, a naši su profesori, pa jeste, i profesori su dobri, ja ne kažem. Zato što je od tih se rekrutuju dobri profesori. Tako da ne treba zaboraviti, ipak je jedna zasluga, sve u redu, zato što dolaze zaista sjajni kadrovi, još iz srednje škole. Što se tiče nekad i sad, ja gledam sada, ja sam 19 godina u penziji, dakle mnogo više nego što je Mili Stojić, koji je bio moj student. Kakva je razlika? Razlika je velika. Ja sam dolazio kao penzioner na ovaj fakultet. Dobro je da se kaže nešto što nije dobro. Dolazio sam 15 godina. Pre 4 godine sam prestao da dolazim. Zašto? Dođem i kad se vratim kući, moja supruga, šta ti si nervozan sam? Pa jesam nervozan. Čak sam pao u depresiju. Na fakultetu, ljudi, nigde nikoga, ponekoga, aj da kažem, sretnem. Što je najgore, i u hodnicima nema studenta. Kad ste vi studirali, ja se sećam kao danas, držao sam neke večke, šta ja znam, da, naravno, i Čunka i Jerneja, bili su sjajni, i Radeku, bracu, kako ga ja zovem. Sada nema i bilo je ovdje kao učenjenja, puna studenta, tu se i dole KST i šta ja znam, sada to nema. Drugo, pazite, mi na katedri za matematiku, prihvate, jedva su čekali da mi koji smo stari odemo u penziju. Niko me ne zove, ne znam šta se radi, samo ponekoga prijatelja nešto kukaju, nije u redu, šta ja znam. Drugo, nikome ne zove ni u kakve komisije da budem eventualno čak i rukovodac nekog doktorata ili to, zato što je to novi zakon koji kaže može valjda 3 godine, posle penzije, posle toga nemaš ništa. Naravno, za razliku od Amerike, koja tera do smrti. Najgore na kraju krajeva, ajde to, onda ti malo skrate penzije, ne malo, nego prilično. I tako dalje, sad čekamo šta će biti novo. Inače, veoma sam zadovoljan što sam sada prisutan, zato što je ipak vaša generacija setila se svojih profesora i pozvala. Za razliku i od katedre i od ovih kolega i šta ja znam. Tako da se čovjek zaista osjeća zadovoljno. Pozdravljam. Profesor, i nama je veliko zadovoljstvo što ste došli i svi vi što ste se odazvali. Veoma vam zahvaljujemo. Rekao bih još par reći, jeste, samo ja dolazim iz pokolske familije, moji su Teslu krstili, znači ako pogledate Teslinu krštenicu, vidit ćete prezime od Lovđija, a na neku moju nesreću rođen sam u tom Žicu. Hteo bih, kad se ovdje sećamo profesora Mitrinovića, profesor Tošić, to je vrlo lepo rekao. Profesor Mitrinović je imao suprugu, koju smo mi zvali Mitrinovićka, koja je predavala u mojoj gimnaziji matematiku.
Zato smo mi uspeli da polažemo, odnosno da prođemo na tim ispitima. Ja se sećam kad god je Mitra ili Mitrinovića, kad je bio njen čas, uvek je mog brata bolio stomak tog dana. I morala su predanja da se pišu. Bila je opasna. Tako da, fakultet zaista, mi treba da odamo priznanje u stvari našim srednjoškolskim profesorima, našim izvanrednim srednjoškolskim profesorima koji su utemeljili, koji su nas u stvari usmerili i doveli na ovu instituciju gde mi inače ne bismo imali šta da tražimo. Profesor Kurtović, možemo li par reći čuti od vas? Ja
ja nisam potaknuto da nismo stešli. Da li još nekog profesora, da li se nekog profesora predomislio? Onda prelazimo na drugu tačku. Želeo bi ne samo da nam govore ovi što su napred, nego bi želeo da se javi neko od ljudi koji su ostali tu, možda i naš kolega Radeka isto tako želeo da govori. A pre, pošto se prvi javio, ja bih zamolio kolegu Čuka da on pozdravi skup i da kaže nešto u ime nas. Dajmo malo vremena kad smislim šta će reći. Pre svega, htio bih da napomenu ovde jednu ljudsku komponentu koja se nije do sada pokazala drugde u svetu koju sam ja doživio, a to je da su naši profesori se brinuli o nama kao da su naši roditelji. Evo, ja imam dva primjera koje mogu da dam, kako smo, kad smo mi potrebne katastrofalne polaganja matematike, profesor Mitrinović je dodelio dodatne profesor Čoković, Dobrilo Tošić i još nekoliko asistenata Lučić i ostali su držali specijalne vežbe za nas. Mi smo možda bolje naučili matematiku nego oni na prirodno-matematičkom, jer smo bili toliko izloženi, više smo radili matematiku nego elektrotehniku, mislim. A drugo, ta ljudska komponenta, recimo jedan primer. Kad smo polagali matematiku 1, mislim u Zagrebu sam ja bio, bilo je svugde studenata i bilo je 6 zadataka od kojih 5 su bili dovoljni za 100 poena. I Dobrilo Tošić svrati negde pod kraj ispita i tamo je vidi mene, su nas oni tako pazili, ovi koji se malo isticali, on dođe i kaže, čuk, šta je bilo, jesi radio? Jednako, kažem, jesam, pa šta čekaš? Pa rekao, ne znam, da odem ranije, pa posle nađem neku greščicu, pa ne bi se dobro osjećao. A Dobrilo, pravo, daj. I produži mi je život za par godina. Nisam da je stres. Drugo, htio da napomenem profesora Bajer Ringulsa. Ja mislim, ovdje bi mogli da, umjesto da kažem, svi oni koji su bili u radni diplomski rad, da dignu ruke, mislim da bi pola digla ruke. Ovdje da bolje kažem, koji nisu radili diplomski rad, ko negdje neka dignu ruke. Baja je moj porodični mentor, jer je moj brat koji je 6 godina, 5 godina stariji, koji njega radio diplomski rad. Onda sam ja radio diplomski rad kod njega i moja supruga, sljedeća generacija iza nas sa 5 godina, koji su bili prvi sa 5 godina, i ona je radila diplomski rad i nekoliko kolega koji se mi čusreo na mojom predavanju su isto potvrdili da su radili diplomski rad. Sada bih zavolio Baju da on napravi neku evidenciju i da ako ima neku evidenciju da nam kaže koliko je diplomskih radova on bio sponsor. Ništa, neka se jave svako dobrovoljno pa ćemo konstatiti to. To je jedna stvar. Drugo, hteo bih da pomenem, kad je ovdje rečeno, bila veliko rivalstvo između mene i Jernea Polajnara, potpuno je suprotno. Na prvoj godini, posle toga, mi smo se znali još iz gimnazije, iz prvog i drugog gimnazije na matematičkim takmičenjima, posle druge godine ja sam rešavao i on, zajedno smo rešavali probleme iz Mathematical Monthly, na mesečnom časopisu u Americi, i ja, pošto nisam znao engleski uopšte, jer sam učio nemački, onda jedna je moja rešenja prevodio, pa smo to slali u Americi Mathematical Monthly. A naravno je pravio svoje. Svi s vremena konstatovali smo da je to neefikasno, i onda je jedna učio mene engleski, a ja sam učio njega nemački. Naravno, ja sam tu profitirao jer on nije ništa mogao da radi od nemačkog, a ja sam iskoristio engleski, pa sam kad je otišao tamo, mogao sam da odmah prisustujem predavanje i tamo. Znači, da smo zajedno bili, nismo bili rivali jer smo
ja neću da se sveća, zajedno smo spremali tu čuvenu elektroniku jedan kod profesora Rakovića i da bi položio, ja sam bio kod njegove kuće, njegova majka je brinula o nama i tamo bi bez malo do 5 ujutro i gledali smo kako da jedan drugom objasnimo što nismo naučili na času. Znači, to je u stvari nije bilo rivalstvo, nego je dugogodišnje prijateljstvo i držali smo kontakt do svih ovih 50 godina i on je u stvari došao na USC, kad sam ja počeo doktorat na Caltechu, on je došao na USC da radi doktorat iz computer science-a. Tako da, tu smo bili USC i Caltech su na pola sata vožnje autom. Tako da smo bili u kontaktu celo vreme i ja mislim da će jedan da potvrdi da nikad nismo bili rivali, nego smo bili u stvari prijatelji za ceo život i pomagali jedno drugo. A što se tiče, bili smo rivali u prvom gimnaziju i drugom, jer tada smo i jedna i ja pokupili sve nagrade iz matematike i fizike u Srbiji i Belgiji. Eto je sve. Hvala ti kolega, ne može da se pravdaš. Kolega radi kako? Vidi s kolom. Možete li nešto reći o vašem radnom veku u elektronskoj izliku? Pa, evo, samo bi pozdravio ovdje profesore, da kažem, koleginice i kolege, da kažem, iz ove generacije, za kvalitim se na organizaciji, da kažem, ovoga skupa. Hvala. Ja bih pozvao još nekoga od učesnika koji bi želao da kaže par reći. Imamo vremena za to. Evo imamo dobrovoljca. Izvolite, kolega. Znači, mogu mi znaju, da posjetim, ja sam klinični slobode. Na naj listi ću, ja nisam just to prvi. Radio sam po institutima, nisam došao zbog toga ovde, nego sam došao da prvi put stanem sa ove strane. Sedeo s ove strane. Kratko, mi kad slavimo godišnje mature, a sa Čukom i ocom sam išao u isti razred, s ocom sam i kum, znači pričamo viceve. I ja bih ovo iskoristio sad, pošto imam neki talent za to, za čas bih ispričao. Viceve američki, pa tu radnja je takva, ali svi ćete se razumeti. Kaže, prijateljice, prijateljice, zamisli, kaže, šta mi se danas desilo. Ona je moj zubar otišao na Havaje, a mene zaboli zub. I uzmem yellow pages i vidim tu okolini zubar s koordinacija, okrenem telefon, će primite oči, odem tamo i kažem, sedite u sekonici, sačekajte, prozvaćamo se. Na zidu stoji diploma, pročitam ime i prezime, vidim, poznato. Ma čekaj, a to onaj lepi dečko što smo svi bili zaljubljeni u njega, ali igra u rugby timu, glavno, ovaj ulogu. I ja, sad me, baš se sećam da je negdje on otišao studirati u stomatologiju. Prozovu oni mene, uđem ja unutra, kad tamo jedan deda sedi u gojem čela, sedi, nikakav. Stavio on mene u fotelju, ali ipak ja da mu kažem, ej bre, jesi ti mene sećaš? Da, nemaj se ljutite, ne znam. Ma kako, kaže, ne, bili smo ispred gimnazije. Pa izvinite, kaže, ne znam. Kako se, kaže, ne sećate? Bili smo, kaže, zajedno. A šta ste vi nama predavali? Hvala, ja bih rekao da profesor Kusnija Kurtović izgleda mlađi, otprilike uklapa se u našu generaciju, znači 50 godina i to čini svoje ove. Sad bi ja predao Vanku Joci Jovičiću da počnemo sa podelom interesa. Jel vreme? Vaši. Ovdje, samo sedmi komentar na ovo, ali stoji na to što je profesor Tošić rekao, a to je da su profesori bili super, ali i studenti koji su dolazili su bili izabrani najbolji.
kao primjer da je Boban sad Krića posjetio, Boban je u istom razredu u kojem sam ja bio i Oca Elaza i Ivan Rakočević koji radi u institutu dugovodan kao drugim, na drugom terminu. Naš četvr smo iz iste škole, četvrte jedan, četvrte Beogradske gimnazije. Zašto to spominjem? Jer te godine je Mladost imao takmičenje, glasamo za najbolji razred Jugoslavije, Mladost i Slovenije. Kolega Čuk je uvijek interesantan. Mladost je imao takmičenje, glasamo za najbolji razred Jugoslavije, a to je, Mladost je bio list u Sloveniji i nagrada je bila jedna nedelja putovanja u Sofiju, sve plaćeno. I posle uzbudljivog takmičenja gdje su neki razredi gimnazije u Hrvatskoj i Sloveniji u nekom momentu bili ispred nas, mi smo na kraju proglašeni kao najbolji razred. Imali smo neki fantastičan prosjek 4,3, 4,4 od 5, naravno, i otišli smo i probali se divno i svi se sedimo toga u Bugarskoj. Ja to kažem zato što je u stvari to na neki način pokazuje kako je tada Jugoslavija bila kohezivna i gledalo se koji su najbolji ljudi, a ne kome pripadaju, kojoj religiji i šta zagovaraju. A sad je nekako došla izvrnuta ideologija, pa se ne ceni više ni znanje, ni ostalo, nego su neki drugi kriteriji. Eto to. Još jedan moment. Izvolite. Hvala Slobodane na ovom zadnjem što si rekao, toga se i ja sećam da smo primili jedno i ja se nadam da smo i svi dalje ostali jedno kao što smo primili. Ja sam Miljan Osmanović i ne bi se iznenadio da me se mnogi ne sećaju. Ja sam za vreme studiranja više provodio vremena ispred fakulteta nego ovde na fakultetu zbog određenih koleginica sa arhitekturom. Sada ja vidim da je to situacija promenjena i rekao mi sljedeću stvar, da mnogi, ovo je bila stvarno fantastična generacija, mnogi iz te generacije su napravili izvanredne karijere u akademiji, ali isto tako, jedan dobar broj ljudi je napravio odlične karijere u menadžmentu, u vodećim firmama. I ono što smo mi ovdje naučili je bila fantastična početna brzina. Svi koji smo odlazili i radili u inostranstvu smo imali veliku prednost. Ali ostaje jedno drugo pitanje. Šta smo mi iza toga vratili nazad? Mi smo, rekao bih, pregrabili tu veliku prednost za nas, ali stvarno ostaje pitanje šta smo vratili nazad ovdje. Ja sam imao prilike ovdje da rukovodim jedan dobri deo Elektroprivrede, i vremena koji sam ja nailazio stalno mi sam se vraćali. A to je jedna stvar koja je nedostajala u ovom fakultetu, a to je ono što se naziva inženjerska etika. Mi smo zaista bili dobri stručnjaci, mi smo znali jako mnogo stvari, mi smo bili krem generacije iz ono što se kaže iz grmena velikoga lafu iza čudno nije. I sada ono što su bilo najdragocenije je šta se vratilo. Onaj deo koji nismo vratili jeste odnos prema struci. Onaj deo koji nismo naučili je bio odnos prema struci. Naša struka, naše silno učenje, naše silno znanje malo su vratili u ovoj zemlji. I deo koji najviše je bilo, deo koji najviše falio, to je bila etika. Ja bih zamolio da naši profesori razmisle ove stvari, da vratimo etiku, jer tako ćemo vratiti struku. Kad se bude vratila struka u ovoj zemlji, onda će zemlja da krene napred. A to je do nas, nije do njih. Oni neće da vrate struku, mi moramo da vratimo struku. I neka bude prvi korak da krenemo sa tom inženjerskom etikom. Hvala. Ja moram da napravim jednu korekciju. Ja sam pomenuo da je profesor Jerne Polajner najpametniji iz naše generacije, sad se povlačim i zada kolega koji je
provodio vreme sa studentkinjama arhitektonskog fakulteta, pa je bio u celoj ovoj generaciji. To me je potaklo na, na jednu pričicu. Jednom sam ja bio pitan koja je najvrednija stvar koju sam ja napravio u životu. Ja sam rekao moj sin i nisam je napravio sa mojim kumom. Evo, konačno smo došli do ovog dugo očekivanog trenutka dodave indeksa. Dozvolite mi samo par reći da kažem, pošto ste svi vi komunicirali putem maila sa mnom, neko jedan put, neko dva puta, neko po 15-20 puta, suma sumarom, preko 500 mailova sam imao i trudio sam se da vam odgovorim na svaki mail. Ono što u ovom trenutku mogu da kažem, od vas sam, naravno, dobio sve fotografije. Bilo je tu različitih fotografija, različitih snimaka, kvaliteta, čudo Bože. Na kraju smo istirali šta smo mogli. Ako nešto nađete kao zamerku, nemojte se uveriti. Međutim, imam jedne dve impresije, apropo fotografije, da kažem. Kada sam istraživao i formirao vaš fotos, prvo što mi je palo u više navrata u oči, a to je Bože, kako smo bili lepa generacija. I drugo, da, mali broj naših koleginica je bio, ali kada sam i njihove fotografije uređivao, vau, kako smo lepe devojke. I nije čudo što je jedna i jako prvi na prijednom ispitu, ali je izgleda i prvi ulovio našu drugaricu. Vidite, pre nego što zamolim dekana da pristupimo podeli indeksa, ja bih vas zamolio da ispoštujemo jedan redosled kako bi to efikasno uradili. Ja ću čitati grupu po šest vas koji treba da izađu jedan za drugim i da se pripreme umeđu vremenu dok drugi silaze i tako dalje. Znači idemo grupa po grupa, vi ćete to videti ovde i trudite se da idete tim redosledom. Pozivam dekana da priđe indeksima. Nikola 230.
Crnogorac Marko, broj indeks 192. Čuk Slobodan, broj indeksa 33. Đerković Ružica, broj indeksa 238. Dimitrovski Vladimir, broj indeksa 81. Thank you.
Vasio, pa tebe ne možu ti reći. Zašto? Zašto si požurio pa si se pre zadnji prijavio da si zadnji? Ha? Thank you.
1998.